Pozdrav svima, nova treća po redu epizoda Serbian Tech podcasta je pred nama. Razmišljao sam, a verujem i mnogi od vas, šta bih uradio i kako bih potrošio ukoliko slučajno nađem neki novac, na primjer 100 evra, neko im poklon ili slično. To su slatke muke, morate se složiti. Ne zaboravite da nas zapratite na društvenim mrežama kako bi ostali u toku sa najavama narednih epizoda i kako bi narednim gostima postavili pitanje. Dešava nam se da slučajno nađemo ili dobijemo novac koji nismo očekivali i onda su slatke muke kako to potrošiti. Da li na ručak, možda kupiti neku novu stvar, izvesti društvo na kafu ili piće, možda uplatiti u dobrotvorne svrhe za ugrožene grupe ili možda organizacijama koje pomažu mlade talente. U Srbiji ih ima nekoliko. Sve zavisi koje su svote u pitanju i koliko ste inspirisani u tom trenutku. Da se ja pitam, taj novac bih uložio u neki novi projekat, možda neku ideju, pa ukoliko ostvarim neki veći profit, taj novac mogu onda potrošiti na i restoran, i izvesti društvo, i kupiti sebi nešto, i pomoći ugroženim grupama i mladim talentima, a ako ne uspe, pa nikom ništa, svakako smo taj novac našli. Postavlja se pitanje da za ideju, pored novca, naravno, treba dosta vremena, truda i zalaganja. Kako bi ta neka ideja uspela, definitivno 100 evra nije dovoljno veliki novac da se uloži i da očekujete Bog za kakav povrat, niti u svoju ideju, niti u tuđu. Tako da mi je drago ukoliko nas još slušate, jer će tu upravo će moj današnji gost objasniti kako možete uložiti, na primjer, 100 evra i više u nečiju ideju, da to bude sasvim dovoljna investicija putem grupnog finansiranja, odnosno crowd investinga, što bi rekli na engleskom. Drago mi je da danas pričam sa Lukom Pejovićem, direktorom Ventures, odnosno ventu.rs, zajedničkog projekta Konde i BDO Srbija, ili BDO. Šta je Ventures? To je zapravo platforma na kojoj možete investirati novac u razne projekte koje je Lukin tim ocenio kao unosne i koje su odobrili na svojoj platformi, ali svakako i obrnuto. Možete prijaviti svoj projekat i pokušati da dođete do financija kroz kampanje gde pozivate ljudi da investiraju u vaš projekt. Između ostalog, čućemo i da li je grupno investiranje isto što i grupno finansiranje, koje je možda poznatiji pojam u Srbiji, odnosno crowdfunding. Tako da ostanite sa nama i saznajte odgovore na ova pitanja. Luka, hvala puno što si se odazvao pozivu da budeš gost u trećoj emisiji Serbian Tech podcasta 5 pitanja za. Sada mislim da znam definitivno gde će otići mojih 100 evra koje ću naći, nadam se, u bliskoj budućnosti. Možeš li nam se ukratko predstaviti, ispričati o sebi, možda neke zanimljivosti, dati neke uvide o samoj platformi koji nisu na sajtu, a nakon toga ćemo preći na pitanja koja su postavljana putem našeg sajta tokom sedmice. Vrlo rado, hvala puno. Prvo da se zahvalim na pozivu i na interesovanju koje ste izrazili samim ovim pozivom. Zaista se trudim da pratim šta se dešava na IT sceni pre svega, ali generalno na sceni preduzetništva u Srbiji, i ono što vi radite mi je odavno zapalo za oko i čast mi je da ste me pozvali da učestvujem kao jedan od gostiju na vašem podcastu, pogotovo posle prethodna 2 gosta, velika je čast da ja budem treći. Ono što, naravno, hoću da kažem prvo o sebi je da sam finansijski konsultant, dakle, par informacija, bavim se tim poslom već 7-8 godina, 8 već među vremenu, sad kad se malo osvrnem, prosto mi zvuči neverovatno da je već toliko prošlo. Leti vreme. Do pre 4 godine radio sam u Nemačkoj, pre 4 godine se vratio i počeo da radim u BDO Srbija kao finansijski konsultant. Tamo sada vodim naš Ventures projekat, odnosno direktor sam platforme Ventures koju planiramo da lansiramo u narednom periodu.
Što se same kompanije BDO tiče, bavimo se takozvanim professional services, dakle, najčešće nas prepoznaju po reviziji, eksternom računovodstvu, poreskom savjetovanju i finansijskom savjetovanju i tako dalje. Međutim, odlučili smo se pre 1-2 godine da zajedno sa partnerima iz Austrije, o kojima ću nešto više reći uskoro, pokrenemo prvu crowd investing platformu u Srbiji i Ventu.rs je rezultat tog projekta. Par reči o našim partnerima. Konda je pionir crowd investinga u Austriji, dakle jedna od prvih, odnosno prva crowd investing platforma aktivna u Austriji i jedna od najvećih do dana današnjeg, koji su krenuli 2013. I moram da priznam, pukom slučajnošću smo se upoznali i krenuli da razmenjujemo ideje i došli do dogovora da se proba u Srbiji sa crowd investing platformom. Naravno, to je iziskivalo jako puno istraživanja, pripreme, intervjua sa raznoraznim stakeholderima, da bi sve kulminiralo prošle godine kada smo zaista krenuli da strukturiramo platformu, da planiramo reklamnu kampanju, da istražujemo, odnosno da signaliziramo prema pre svega malim i srednjim kompanijama da smo mi sada nova opcija za finansiranje na tržištu i imali smo čak i neke obuke namenjene baš takvim kompanijama na kojima smo se potrudili da im damo sve neophodne informacije koje su im potrebne da krenu sa crowd investing kampanjom i trebalo je da krenemo krajem prvog kvartala ove godine sa našom platformom, međutim zbog opšte poznatih okolnosti došlo je do odlaganja, tako da sada, dakle prva kampanja još uvek čeka da krene i to je trenutno status. Super, verujem da ste i možda donekle adaptirali projekat na trenutno stanje, kao što je i Momir u prethodnoj epizodi pričao da jednostavno ovakve krize dovode do inoviranja svih segmenata na tržištu i svih. Apsolutno. Pored toga što ideja inovativna, jednostavno nema nešto tako nije bilo moguće do sada na tržištu Srbije. Verovatno ste sada morali dodatno da inovirate i da se prilagodite. Tako je, apsolutno si u pravu. Imali smo tu dva izazova, odnosno, ajde da kažem, dve teme. Prva tema, naravno, je šta je to što je tržištu pod ovim uslovima potrebno. Dakle, ono što je važilo pre 3 meseca, odjedanput više ne važi. Neke od tih okolnosti nama idu delimično na ruku, većina ne. Kad kažem nama, mislim generalno na privredu i na našu ciljnu grupu. Ono što nam ide na ruku je da su se neki digitalni servisi razvili, i da su, da kažem, lokalni igrači, oni koji su vam iza ćoška, oni koji mogu da vam dovezu svoj proizvod automobilom za 3-4 sata, odjedanput postali ravnopravni, ako ne i stekli neko preimućstvo u odnosu na velike multinacionalne kompanije. Tako da, s te strane, mala privreda možda je i profitirala, ali naravno negativni efekti su daleko veći i na to smo morali da obratimo pažnju i da pričamo, mogu da kažem slobodno, na nedeljnom nivou sa klijentima kako bismo ustanovili na čemu smo, što je naravno jako teško u ovom trenutku jer niko ne zna ni koliko će ovo trajati, ni koje će sve posledice biti, tako da zaista je veliki izazov. Druga tema je bilo, mislim, mi sve što radimo, dakle radimo sa našim partnerima iz Austrije i trudimo se da crpimo njihovo iskustvo i znanje koje su stekli u prethodnih 7 godina rada, pa tako i u ovoj situaciji. Kod njih je kriza krenula nešto ranije, nešto pre nas, dakle recimo 2-3 nedelje sigurno pre nas su oni imali prva zatvaranja, odnosno da kažem prve vidljive posledice krize, i oni su reagovali na to tako što su
ponudili takozvanu Conda Hilft, odnosno Conda pomaže akciju, gde su po nekim povoljnijim uslovima ponudili malim kompanijama klasične crowd investing kampanje, dakle omogućili su ono što inače rade, ali uz dosta povoljnije uslove, odnosno možda ne toliko povoljnije uslove, ali su dali mnogo veću podršku, jer se akcenat stavio na neke malo manje lokalne kompanije kojima je ta pomoć potrebna. Tako da smo videli kod njih taj primer koji planiramo da u velikoj meri sledimo i u Srbiji. Sjajno. Definitivno ne treba izmišljati toplu vodu, treba iskoristiti iskustvo i sve greške i znanje ljudi koji su nešto već prošli i unaprediti svoj projekat. Iskreno, mislio sam da će jedno od ta dva problema biti zakonski okvir i regulative, što nas dovodi do prvog pitanja, da li je, i ako jeste uopšte, kako je regulisan regulativom ovakav tip finansiranja na teritoriji Republike Srbije. Mislim da smo i u prvoj epizodi je Vladimir, da smo se malo dotakli tih, recimo vi ste praktično alternativni izvor finansiranja, jel? I da to doskoro praktično nije bilo ni po zakonu, ali eto, prepuštam ti da nam više ispričaš o tome, dakle, kako je regulisan regulativom ovakav tip finansiranja. Ok, prvo samo da te ispravim, dakle, jesmo mi alternativni vid finansiranja, ali ono što je regulisano zakonom relativno skoro i o čemu ste ti, Vlada, pričali je zakon o alternativnim investicionim fondovima. To zaista jeste novo, međutim mi nismo fond i ovo što mi radimo praktično, tu moram da te ispravim ponovo, zapravo ovo je bilo pravno moguće i mnogo ranije. Dakle, nije postojala nikakva smetnja. Ono što verovatno oni koji su postavljali pitanja, odnosno oni koji su glasali za to pitanje, na što su oni ciljali, je verovatno da li postoji zakon koji jasno definiše našu delatnost. U Srbiji, nažalost, ne postoji zakon koji se zove, kao u Evropskoj uniji, zakon o crowdfundingu, koji, kažem, postoji na nivou Evropske unije, postoji neki lokalni zakoni i tako dalje. Kod nas ne postoji, međutim postoji nekoliko drugih zakona koji sve pojedinačne elemente samog procesa regulišu. Naprimjer, zakon o obligacionim odnosima, koji nama dozvoljava da investiramo. Znači, ja danas mogu da pozajmim tvojoj kompaniji novac i da za to zahtevam kamatu. To je, recimo, bilo jedno krajnje prosto pitanje, ali je neverovatno koliko je bila usađena kod nas na tržištu neka pogrešna slika i iskreno jako mali broj ljudi je dao pravi odgovor na to pitanje. Da li ja smem da pozajmljujem drugom novac, jer kod nas važi samo banke smeju da daju kredite. I samo banke smeju da se bave bankarskim poslom. Međutim, kada se pročita zakon detaljno, vidi se da banke zaista samo one smeju da daju kredite, međutim zajmove mogu da daju i svi ostali. Sad, šta je razlika između zajma i kredita? Pa jedna od stvari je da kod zajma ne postoje kamate na kamatu. To je jedna od stvari, međutim ono što je u stvari tu mnogo bitnije je da onaj koji pozajmljuje novac, osim ako to nije banka, ne sme da se bavi pozajmljivanjem novca kao osnovnom delatnošću. Dakle, ja nemam pravo da se bavim pozajmljivanjem novca i da od kamate živim, to je nezakonito, ali ako je to, kako to advokati kažu, incidentno, odnosno neki zanemarljivi udeo u mojim prihodima, da kažem ta kamata koju ostvarujem, onda i ako to radim onako povremeno, kad negde se ukaže neka prilika, onda je to potpuno druga priča i to je zakonom o obligacionim odnosima definisano i kažem, ne postoji zakon o crowdfundingu u Srbiji, nažalost, međutim, mi se nadamo da će ga uskoro biti, a do tada služimo se postojećim zakonima koji stvarno svaku od pojedinačnih tačaka u našem procesu vrlo jasno definišu, tako da tu nema nikakvih nedoumica. Da, dobro, znači praktično ugovorom su sve strane vezane
Tako je. Dakle, da objasnim kako sam proces, kad sam rekao da je proces definisan, dakle, odnosno već definisan zakonom, kako to izgleda? Na našoj platformi mi ne pozajmljujemo nikome novac, nego mi služimo kao platforma na kojoj se sreću investitori sa jedne strane i sa druge strane kompanije kojima je taj novac potreban. Oni direktno između sebe sklapaju ugovor o zajmu i to je, dakle, njihov definisani odnos. Ono što mi imamo je da ceo proces organizujemo, da ga omogućimo i da na kraju naplatimo, ako sve bude uspešno, svoju proviziju na prikupljeni novac. Tako da to je odnos, da kada sam rekao mi smo i do sada mogli da radimo sve to, zaista to mislim, znači i do sada smo ja i ti recimo mogli da potpišemo takav ugovor, jedino što to niko nije postavio na internet, dakle ne postoji platforma za tako nešto. Naravno, stvar je mnogo kompleksnija, iza toga stoji i banka i sve te uplate mora neko da hendluje, one takođe ne idu preko naše platforme, nego idu preko poslovnih banaka, preko redovnih tokova, preko računa. Dakle, proces je malo kompleksniji, ali suština je ta da je sve to već bilo moguće i mi ne radimo ništa zapravo novo, osim što smo uobličili to u jedan onako gladak proces koji je dovoljno jednostavan i troškovno opravdan, da tako kažem, za sve učesnike. Jer i to je naravno jedno pitanje, dakle, crowd investingom si i do sada mogao da se baviš bez interneta, tako što si mogao da ideš od vrata do vrata. Ili si mogao, da, znači sve to isto moglo da funkcioniše, ali je pitanje pod jedan, kad ideš od vrata do vrata, svaki čovek sa kojim ćeš razgovarati vjerojatno ima neke svoje zahteve, onda ti moraš da menjaš ugovor, onda on mora da angažuje svog advokata, da taj ugovor pročita, ti moraš da angažuješ advokata, da on menja svoj, znači jako kompleksan proces, a na kraju i taj neko ko hoće da investira, hoće da proceni da li tvoja ponuda ima, da li zavređuje njegovu investiciju, onda se pita da li sad treba da angažuje nekog poslovnog, odnosno finansijskog savjetnika da ga posavetuje, i kad se sve to sabere, onda se ispostavlja da takav proces bi bio verovatno neefikasan i on tako funkcioniše kada su velike transakcije u igri, dakle kada neko kupuje za 10 miliona neku firmu, on može sebi da priušti i advokata i finansijskog savjetnika i da druga strana koja prodaje firmu takođe to ima račun da to radi. Kod malih kompanija i malih transakcija to je drugačije, dakle mora da se nađe neki, poslužit ću se anglicizmom, odnosno engleskom reči, cost effective način da se to uradi, i mi smo to rešili tako što smo se mi postavili kao neka vrsta posrednika koji proverava ko dolazi na našu platformu, da li prolazi sve naše poreske, pravne, finansijske, poslovne provere, da li zadovoljava kriterijume. Naravno, najvažniji kriterijumi i rezultat svih tih naših analiza je kolika je verovatnoća da će taj projekat, odnosno ta kompanija, vratiti novac investitorima. Kada procenimo da su svi preduslovi ispunjeni, onda se ta kompanija pojavljuje na našoj platformi i to je onda za investitore sa druge strane neka vrsta pečata kvaliteta da treba da uzmu u razmatranje tu kompaniju. Naravno, i dalje je odluka na njima, rizik takođe snose oni i moraju da se informišu, međutim, uradili smo dobar deo provera, odnosno najveći deo provera i najveći deo onoga što bi njih koštalo i vremena i novca, smo već mi uradili, tako da smo napravili taj proces standardizovanim, pojednostavljenim i za mali novac dostupnim velikom broju ljudi. Što se tiče sa strane investitora, da li znači ja mogu da investiram kao pojedinac, ili postoji i mogućnost i kao kompanija i kao pojedinac? I jedno i drugo, dakle samim tim što je u pitanju običan ugovor o zajmu, ne postoji ograničenje, postoji ograničenje za nerezidente, dakle ne može se investirati nažalost iz inostranstva još uvek,
Mi smo se trudili da to promenimo, međutim još uvek nismo naišli na razumevanje kod Narodne banke vezano za to, međutim mislim da ćemo kroz dijalog sa njima jednog dana i to uspeti da promenimo. U svakom slučaju, dakle, i fizička i pravna lica mogu da investiraju preko platforme. Dobro. I investitor na kraju, kada se vraća novac, vraća mu se ista svota novca ili su uključene neke kamate, koji bi bio neki, da kažem? Naravno, investitor se nada da će da ostvari neki prihod, odnosno prinos na investiciju. Dakle, ideja je da se zaradi, ali da se vrati više nego što je dato. Sad, u zavisnosti od toga koji od dva tipična ugovora koje mi imamo u ponudi investitor izabere, odnosno kompanija ponudi, i ta kamata će se drugačije obračunavati. Ako je u pitanju ono što mi zovemo MSME ugovor, odnosno ugovor o zajmu namenjen malim, odnosno mikro, malim, srednjim preduzećima, onda je to vrlo slično klasičnom bankarskom kreditu, jer se zajam vraća u ratama, u polugodišnjim ili godišnjim ratama i kamata, postoji fiksna kamata koja se obračunava, opet isto može da bude polugodišnje ili godišnje, i postoji varijabilna kamata koja je direktno vezana za poslovni rezultat u prethodnoj godini. Dakle, ono što je poenta te bonus kamate, odnosno varijabilna, odnosno bonus kamate, je da, ok, ako bih ja tebi pozemljivao novac, ti si mala rizična kompanija, rizik je veliki, dakle kamata mora da bude velika da bi opravdala rizik koji ja preuzimam. Onda smo mi našli neki, a onda da, ako bi to uradili, za kompaniju bi to bilo jako neatraktivno. I onda smo mi našli neku vrstu, odnosno ne mi, nego naši partneri u Austriji, međutim ni oni to nisu izmislili, to je nešto što u germanskom svetu postoji i mnogo pre nastanka crowdinvestinga. Oni su vezali jedan deo kamate su vezali za uspeh u datom periodu. Što znači, ako tvoja kompanija ima recimo poslovnu dobit u ovoj godini 1.000.000, ti meni sledeće godine vraćaš, ne znam, ako si uzeo petogodišnji kredit, odnosno petogodišnji zajam, ti meni vraćaš petinu glavnice, recimo 5% kamate, plus taj poslovni rezultat iz prethodne godine se ubacuje kao varijabla u jednu formulu koja je definisana ugovorom i izračunavamo koliko još dodatne bonus kamate ja dobijam kao investitor. Ona može najčešće da ide tako od dakle 0 do 3%. Dakle, to je nešto što ti praktično kao, ako je kompanija u pitanju, kompanija ima neku fleksibilnost da ako im ne ide baš sjajno, da ne moraju da plate tu bonus kamatu, a ako im ide dobro, onda investitori imaju neki dodatni benefit, dodatnu korist od toga. To je jako bitno jer ako toga nema, dve stvari se dešavaju. Prvo, naravno, manje je atraktivno za investitore, a drugo, ni investitor nije toliko zainteresovan za uspeh same kompanije. A to je jako važno. To je jako važno zato što svi koji, ne svi, ali verovatno velika većina ljudi koji investiraju to rade zato što veruju u neku kompaniju i veruju da je njihov proizvod dobar, najčešće su i sami korisnici, odnosno kupci, i praktično ako nekome daju novac, njima je u interesu da ta kompanija što bolje posluje, će i njihova zarada i njihov prihod, odnosno prinos na investiciju biti veći i od toga, dakle, imaju prednost, odnosno imaju korist i kompanije koje su pozajmile novac i oni kao investitori i postoji neka, opet da kažem, na engleskom win-win situacija za obe uključene strane. Drugi tip ugovora koji postoji je takozvani startup ugovor. Tu se radi takođe o zajmu, međutim glavnica se ne vraća u ratama, postoji takođe fiksna kamata, ona se isplaćuje polugodišnje, godišnje, zavisi kako se ugovorom definiše, dakle postoje te dve opcije i postoji naravno i mogućnost kvartalnog plaćanja,
ali ubedljivo je najmanje popularan, ajde da tako kažem. I postoji bonus kamata koja je vezana za vrednost kapitala samog biznisa. Dakle, u principu to je investiranje u vrednost kapitala kompanije i što veći rast vrednosti kompanije bude u tom nekom periodu trajanja tog zajma, to će veća zarada biti investitora. Šta to znači na jednom malo pojednostavljenom primjeru? Ako ja pozajmim tebi 1000 eura i danas kažemo da tvoja kompanija vredi, odnosno kapital tvoje kompanije vredi 10.000. Dakle, ja sam stekao, ajde da to tako nazovem, mada mi to nerado činimo, ali virtuelni udeo u vlasništvu nad tvojom kompanijom. Dakle, ja sam stekao 10%. Ako tvoja kompanija za 5 godina, kada smo se dogovorili da mi vratiš zajam, poraste 10 puta, ja ću dobiti nazad svoju glavnicu plus 9.000 minus kamate do tog trenutka isplaćene. Šta je ideja? Ideja je da ja praktično, iako sam dao zajam, imam participaciju u tvom uspehu kao da sam bio equity investitor. Da, to je za kompanije jako atraktivno, zato što s jedne strane daje investitorima mogućnost da budu u vrlo sličnoj situaciji kao equity investitori, a za kompaniju to znači da dobili su novac, ali imaju čist takozvani cap table, odnosno nemaju suvlasnike u APR-u upisane, jer zapravo, ja kažem, virtuelni udeo u vlasništvu, jer zapravo ja nisam stvarno vlasnik, ja samo imam iste benefite koje imaju vlasnici, ali ja ne odlučujem, nemam nikakvu moć odlučivanja, moje ime ne piše u vlasničkoj strukturi, a to je za mnoge startupe jako bitno, jer investitori, venture capital fondovi ne vole da kad imaju posla sa previše foundera i previše suvlasnika. Ono što je zajedničko za oba ugovora, za oba tipa zajma, je fleksibilnost i zašto se to zove subordinirani zajam. Zove se tako zato što pod jedan subordinirano znači podređenost nekim drugim zajmodavcima, to najčešće su banke. Dakle, u nekom scenariju nepovoljnom uvek se banka prva naplaćuje, samim tim je i kamata za investitore koji preko naše platforme investiraju naravno mnogo veća nego ona koju banka obračunava. Međutim, ono što je fleksibilnost je da ugovorom je jasno definisano da pod određenim uslovima kompanija može da pomeri isplatu i kamate i rate glavnice. Dakle, to je fleksibilnost koja nudi recimo startupu koji se zaduži, koji uzme zajam na 5 godina, ali zna da mu treba barem godinu dana da uhvati zalet. On ima ugovorom jasno definisanu opciju da u prvoj godini, recimo, ako ne bude ispunio uslove, ako ne bude u situaciji da tu ratu plati, nju odloži za narednu godinu. Dakle, ona se ne otpisuje, nego se odlaže. Isto to važi i za kamate, tako da, za razliku od banke koja ima zacrtanu dinamiku otplate i dinamiku plaćanja kamate, kod nas je ugovorom predefinisano da se daje neka vrsta fleksibilnosti kompanijama, da se neki teški početni periodi ili možda u nekom kasnijem trenutku, može da se desi da kasnije nastanu neki problemi, da se to prebrodi bez ikakvih peripetija, dakle to je ugovorom jasno definisano i svi su to prihvatili prilikom investicije. I još jedna, kad sam već krenuo da poredim naš subordinirani zajam sa bankarskim kreditom, kod nas ne postoji osiguranje u smislu obezbeđenja, dakle nekih zaloga i tako dalje. Naravno, to je moguće uvesti, ali to nije nešto na čemu mi insistiramo. Dakle, i tu postoji velika fleksibilnost za kompanije koje su, recimo, fokusirane na IT ili na šta god i nemaju neka osnovna sredstva koja su jako vredna, koje mogu da založe. To onda kod banaka naravno je problem, kod nas ne, najčešće ne. Super. Sjajno. Ogroman broj informacija i iskreno za mene
sve ovo bilo potpuno novo i sigurno da ću morati nekoliko puta da preslušam. Evo samo da kažem još jednu kratku informaciju, dakle da mi uskoro planiramo da objavimo i naš priručnik u kome će sve ovo što sam ja pričao biti detaljno objašnjeno, tako da i planiramo još neke druge sadržaje da krenemo polako da objavljujemo, to naravno sve čeka neki datum kada budemo bili sigurni da ćemo krenuti, ali ovo sve što sam ispričao biće u jednoj publikaciji objedinjeno i onako do detalja objašnjeno. Odlično. Prelazimo brzo na sledeće pitanje, kako ne bismo probili taj naših imaginarnih 30 minuta, može biti i duže naravno. Sledeće pitanje, s obzirom na krizu, da li će doći do fleksibilnosti pri odabiru biznisa kojima je potrebna pomoć preko platforme? Da, toga sam se dotakao već u samom uvodu, u principu i da i ne. Ono što je nama osnovni kriterijum je da mi budemo uvereni da kompanija koja dolazi na našu platformu da prikuplja kapital, da ona ima jako dobre šanse da taj kapital investitorima vrati. Dakle, naša je uloga da ne dozvolimo nekome za koga ne verujemo da može da vrati ili nekome za koga mislimo da ima neke zle namere da dođe na platformu. Dakle, tu neće biti nikakve fleksibilnosti. Ono gde možemo da i planiramo da malo budemo fleksibilni, to su veličine zajmova koji se mogu prikupljati, jer kod nas je do sada bilo planirano da minimalni zajam bude 50.000 eura, dakle da minimalni iznos kampanje bude 50.000, međutim u svetlu novonastale situacije mislimo da će tu biti spuštanja te cifre. Mislim da je to ono što je najkritičnije za veliki broj malih firmi, jer puno njih je pitalo, da mi je reklo da je to za njih puno, da li bi mogli 20-30. Mi smo rekli, nismo mi bili čvrsto negativni prema takvim predlozima, da bi nam neko došao sa jako zanimljivim projektom i jako zanimljivom kompanijom, ali mu treba maksimum 50, ali zapravo je dovoljno 30. Mi smo tu napravili ustupak i sada ćemo ga takođe praviti. Tako da pod novim uslovima, mislim, naša želja je da budemo servis s jedne strane malih biznisa koji žele da rastu i da se razvijaju, i ako okolnosti to od nas zahtevaju, mi ćemo se prilagoditi da pomognemo njima. Super, da, mislim da svakako i dosta startupa verujemo da su te neke seed runde kod nas nešto manje u odnosu na Evropu, a nešto više manje u odnosu na Ameriku. Tako da je tih možda 50.000 cifra, da kažem, za neke mlade kompanije i za startupe koji tek počinju, tako da je sjajna inicijativa da se taj nivo spusti, obezbedi kompanijama, ne znam, 20.000, 30.000. Imamo mi još neke druge ideje kako da pomognemo malim biznisima u ovoj situaciji, ali ne bih sad sve otkrivao. Mislim da je dovoljno ovo što sam rekao, jer znam da je većini njih, iz iskustva znam da je većini njih to glavna smetnja. Ok, sledeće pitanje, koje su najčešće greške koje primećujete kod startupa kada je u pitanju crowdfunding? Ono što sam u uvodu, sad crowdfunding, crowd investing, koliko je to isto, mislim da je jedno, odnosno naredno već pitanje vezano za to, da. Te razlike, ali hajde onda da preinačimo ovo u crowd investing, ako možda možeš da nema problema. Pa možda iz Austrije ili slično. Jasno. Pa evo, i tu su naše iskustva donekle slična, ali i razlikuju se. Ono što je u Austriji često slučaj je da su ljudi nerealni u svojim očekivanjima, pogotovo startupi, tehnološki startupi, i da izlaze sa nekim i zahtevima i ponudama koje su vrlo teško. Mislim, iskusan investitor im neće dati novac pod tim uslovima. To sam čuo od kolega da je u Austriji često problem, pogotovo sa inovativnim startupima. Ono što sam u Srbiji primetio
je da zaista jako puno fali dve stvari. Prvo, finansijskog znanja, prosto rečeno, i to baš pričamo o bazičnim stvarima, a s druge strane vrlo često fali i veština prodaje i marketinga. Ono što je bitno za nas je da crowdfunding, crowdinvesting, svejedno, podrazumeva da vi izađete u javnost i kažete meni je potreban iznos od 50.000 eura ili više ili manje, nije važno, i da umete da prodate sebe kao kompaniju. To je naravno slučaj kada se traži kapital od bilo koga drugog, i kad se ide kod banke i kad se ide kod kada se ide kod VC fondova, vi morate da prodate nešto, to za razliku od onih uobičajenih okolnosti nije proizvod ili usluga, već je to biznis. Mislim da znanje da se, šta je bitno, kako prodavati, odnosno kako sebe prodati, kako ljudima objasniti koja je vrednost koju mi nudimo, mislim da je užasno teško za naše startupe, to je teško za sve sigurno, ali kod nas mislim da jako fali znanja u toj, odnosno pre bih rekao veštine u toj oblasti, i da jednostavno jako često srećemo situaciju da startupi misle da je to neki lak posao, da će samo da predstave svoju genijalnu ideju i da će nekako stvari da se dešavaju same od sebe, što nažalost nije slučaj. Da, mislim da smo još uvek dosta mladi, da kažem, po tom pitanju. I da još uvek učimo, nemamo puno iskustva i jednostavno snalazimo se još uvek. Još jedna stvar, tako je, apsolutno si u pravu, još jedna stvar koju sam želeo da kažem, koju često srećem, doduše ne toliko kod startupa, nego više kod nekih tradicionalnih industrija, da se ljudi javljaju koji žele neki kapital, žele nešto da razvijaju, međutim, zapravo oni nisu iskreni ni prema sebi, ni prema nama, zapravo oni ne žele da preuzmu nikakav rizik. I kad kažem rizik, mislim na, pre svega, oni recimo ne žele da se izloži situaciji da pokrenu crowd investing kampanju pa da ona ne uspe, ili ih je sramota da traže novac od investitora, i da, mislim, jednostavno ne žele da izađu iz neke svoje komfort zone, znači oni tvrde da žele da rastu, ali ne žele da izađu iz te zone komfora koju imaju, i to onda zapravo znači da nisu to oni koji, ne žele oni stvarno, ne žele dovoljno taj rast i taj razvoj, i to je onda vrlo često problem. Kažem, ne toliko kod startupa, već kod nekih malo tradicionalnih industrija. Već smo apsolvirali da je rast jedino van zone komfora i da tu nema... Tako je. Nema druge opcije. Super. Ok, prelazimo na naredno pitanje koje smo već donekle se dotakli. Dakle, primetio sam pitanje gde se pominje crowdfunding. Da li je crowdfunding isto što i crowd investing? Mislim da je već imalo nekoliko uspešnih crowdfunding kampanja u Srbiji, tako da crowd investing verujem da je nešto sad donekle drugačije. Pa u suštini crowd investing je podvrsta crowdfundinga. Crowdfunding podrazumeva veliki broj ljudi koji daju neki novac kao podršku nekome ili nečemu, nekoj ideji, projektu, kompaniji ili pojedincu. Dakle, to je, crowdfunding je, da, znači, crowdfunding može da bude i postoje zapravo dva osnovna podtipa, a to su crowdfunding u užem smislu i crowd investing. Kod crowdfundinga u užem smislu postoje opet dva podtipa, to su donation based, odnosno donacijski i nagradni crowdfunding. Donacijski znači da ime mu samo kaže da se daju donacije, nagradni je ono što radi Kickstarter i Indigo i slične platforme, gde oni takozvani bekeri za svoj novac bijaju nagradu. Međutim, to nije što mi radimo, mi se bavimo crowd investingom gde investitori dobijaju prinos na investiciju, prosto rečeno. Dakle, ne toliko investiranje iz zabave ili iz nekih altruističkih razloga, već pre svega
sa ciljem da se zaradi. Tako da crowd investing i crowdfunding to nije sinonim, ali vrlo su srodni, odnosno crowd investing je podtip crowdfunding. Da, znači oni definitivno veruju, investitori veruju u ideju, ali očekuju nazad da dobiju novac, a ne neki, ne znam, sutra premium platformi, neki goodie bag i slično što je bilo u crowdfunding opciji. Tako je. I posljednje pitanje, koji su faktori koji presuđuju o tome da li će zainteresovani moći da počnu kampanju na vašoj platformi? Svako dobro. Da, hvala, takođe. Lepo, pristojno pitanje. U suštini, mi imamo neki spisak kriterijuma koje kompanije moraju da ispune, čvrstih kriterijuma koje moraju da ispune, međutim, neki su zaista moraju da budu ispunjeni, kod nekih može da se pregovara. Dakle, jedan oko kog ne može da se pregovara je, na primjer, da kompanija bude u trenutku početka kampanje da bude DO, dakle društvo sa ograničenom odgovornošću. Ako neko sada nije DO, nema problema, ali u trenutku kada kampanja počinje, on mora da bude registrovan kao DO. Drugi kriterijum o kome smo malo prepričali je iznos zajma. Dakle, ako nekome treba 5-10 hiljada, to se nama ne isplati i to nije nešto što radimo. Naš minimum je bio 50.000, ali kao što sam rekao, s obzirom na okolnosti u kojima se ceo svet trenutno nalazi, spremni smo da se to spusti. Ono što je takođe jako bitno, i mislim, postoji još niz nekih drugih uslova, ali ajde da se zadržim na onom koji je ključan i za većinu najveći problem. A to je da pre samog starta kampanje kompanija mora iz sopstvenog networka da prikupi minimum 40% iznosa koji želi da prikupi. Šta to znači? Dakle, da ako recimo ja hoću da prikupim 100.000 eura preko platforme, kampanja neće početi na svojoj platformi dok ja ne donesem, ne lično svojih para, nego iz svog okruženja 40.000, minimum 40.000. Sad, mnogima je to problematično, međutim, šta stoji iza takvog zahteva, koji znam da većinu jako muči. Iza toga stoji pod jedan psihološki efekt kada se pojavi kampanja na bilo kojoj platformi. Ako tamo stoji potrebno nam je x ili ne znam 10.000 eura, a do sada je prikupljeno 0, 99% ljudi će reći ovi su toliko daleko od ostvarenja tog cilja, sačekat ću pa ako se približe uskočit ću ja na taj voz, ovako neću da gubim vreme. I to kada 99% ljudi tako razmišlja, kampanja, iako bi možda inače uspela i ljudi veruju u to, neće uspeti zbog toga što niko ne može da uhvati taj zamajac. Ono što je drugi za nas mnogo važniji razlog je da ukoliko neko ne može da sam ubedi ljude iz svog okruženja, dakle da li su to prijatelji, porodica, poslovni partneri, kupci, dobavljači i tako dalje, ako ne može od njih da dobije investiciju, od onih koji ga najbolje poznaju, zašto bi neko koga vidi samo kao kompaniju na internetu, na platformi, zašto bi neko pozajmio novac. I to je za nas jedan od mehanizama obezbeđenja. Rekao sam da ne postoje zaloge, da ne postoje one garancije koje banke zahtevaju, ali mi imamo ovaj sistem koji zapravo obezbeđuje na taj način što ako ti se pozajmiš od svojih prijatelja, porodice, poslovnih partnera i tako dalje, znači oni nisu uzeli kao garanciju tvoj auto ili stan ili šta god, ali ti ako njih izneveriš, ali ne pričamo o tome da ne uspeš poslovno, što može naravno uvek da se desi, nego ako zlonamerno se ponašaš i ako su neke malverzacije u pitanju,
ti sutra nećeš imati s kim da radiš, da pričaš i tako dalje. To je neka meka sila koja te do nekad primorava i drži da se držiš onog, terati da se držiš onog dogovora koji si sklopio ugovorom. I to je, da kažem, jedan od ključnih kriterijuma. Bez toga jednostavno ne pristajemo da neko krene da prikuplja novac. Ono što je takođe bitno je da kompanija ima neki biznis plan, dakle da li ćemo mi zajedno taj biznis plan posle prolaziti, pa optimirati, pa praviti da to bude bolje, razumljivije, dakle mi tu nudimo, u našu uslugu ulazi i to da nudimo pomoć oko biznis plana, tako da, ali mora da postoji, kad se kompanija primi, mora da postoji bar neki nacrt biznis plana, neka ideja kako će to da funkcioniše. To su, da kažem, neki najvažniji kriterijumi. Naravno, postoje neke stvari koje su nice to have, na primjer da je kompanija u B2C sektoru, dakle da kompanija ima dodir sa krajnjim potrošačima, da je proizvod dostupan širokim masama, da tako kažem, iz prostog razloga što je onda mnogo lakše objasniti ljudima o čemu se radi, jer ako ti imaš nešto što je jako tehnološki kompleksno, tvoj biznis može da bude sjajan, ali će biti malo teže da ljudima objasniš šta ti zapravo radiš. To naravno nije isključujući kriterijum, kažem, siguran sam da ima jako puno biznisa koji nisu B2C, ali da su i dalje vrlo dobri, ali da kažem da to olakšava posao svim uključenima. Super, da. Verujem da jako je teško nekome objasniti zašto ulaže svojih, ne znam, 1000 evra u neki B2B neku aplikaciju ili šta god. Još jedna važna stvar tu koju bih želeo da kažem, mislim da B2C je posebno pogodan za, odnosno crowd investing je posebno pogodan za B2C poslovne modele, zato što je efekat mnogo veći. Mi stalno govorimo da je crowd investing koliko finansijski instrument, toliko i marketinški. Zašto? Zato što ukoliko ti uspeš da prikupiš od, ne znam, 1000 ljudi po 100 eura, a pritom si mala kompanija, to jeste, ok, rešio si pitanje finansiranja, 100.000 eura si prikupio, ali ti imaš sad 1000 fanova, pristalica, ljudi koji su sad tvoj community, koji su jako zainteresovani da ti uspeš i koji će da budu tvoji najlojalniji kupci i promovisat ćete dalje u svom okruženju, i sve to jednoj maloj kompaniji koja nema novca za neki masovan marketing, odnosno skup marketing, može jako puno da znači, ta podrška te zajednice koja je investirala. Ako to nije roba, kažem, široke potrošnje, onda je to, naravno, taj efekat malo manji, odnosno dosta je manji. Super. Ja bih, mislim da je ovo sjajno za kraj, jer definitivno, znači, nije samo novac, tu je i taj marketing deo i psihološki deo, jednostavno gradite zajednicu koja je jako bitna za svaki biznis. Tako je. Luka, hvala puno na razgovoru, nadam se da se uskoro vidimo uživo, da će se sve ovo brzo proći, srećno lansiranje platforme i vidimo se uskoro. Hvala puno na lepim željama i na pozivu i ja se nadam da se brzo vidimo. Pozdrav. Pozdrav.